I pošto smo ljudi došli na epizodu, danas igramo Minecraft, kao što vidite, iza nas piše TNT will spawn in 10 minutes, 10 seconds, kako je minuta bre, 10 seconds, tako da prosto, evo sad te vidite, sad ću vam demonstriram. Ovo kompletno stojimo. Sad se spawna TNT i mi moramo da begamo. Svaki 10 sekunde se to dešava, daj wood, pošto ne smemo u mjestu da stojimo. To je loše. Požuri. Treba nam crafting recipe. I dalje me damageovalo. Umerimo se crafting table. Ajde pa ćemo go crafting table. Sword. Vraćamo se. Ovo će da bude teško, jako teško. Zaboravi. Neće spona. Ajde. Ovo predugo traje. Stone. Stone, to. I ovo mi još stone. To. Sad mi treba coal. Beži! Ajde, ako čujete ovo neko da priča u pozadini, to je Paja Kašća. Imamo valjda dovoljno. Da, treba mi sekira. Ček pa. Ajmo. Ovo brate, ja ću sve domisliti. Šta? A što trebam da raditi? Trebam da pobegnem. Hoću da nađem neki village. To mi je goal. Znači što će objektiva? Objektiv mi je da nađem neki village ovdje. A i tamo su dobar balans ponovo, jer ovdje se puno generiraju villageri. Šipovi će mi treba ako uopšte spavam. Umri. Ali brate, grotano, sve sam životno potakao. Gledajte ovo. O, TNT će spana. Ljudi, ako želite da igrate ovaj mod, link je u to selo! Ako želite da igrate ovaj mod, link je u deskripciji. Tako da slobodno probajte. Ako želite tutorial kako da stavite mod, napišite u komentarima. Reći ću vam i to. Video, hoću sad da nađem još nešto. Album lagovica. Mačka. Sad ću ja puknati. Jao, izvini villageru. Što je loš. Ja sam sad ko cursed. Sad me svi ljudi ovdje mrze. Hrana. Imam sam njegu, poznajem njegu hranu. Ajde. Maco ne, Maco beži. Gary. Michel, Michael, bežite. Kad pre? Čest. To, hrana. Imamo jako. Ček pa. Šta? Aj, tvoj gol će bude da trebaš da nađeš iron. Da, mogu bi da nađem iron ili dijamant. Ovo će neki sad speedrun za dijamant i iron da bude. Beži! Će te eksplodirati cela kuća. Mislim da imam ideju. Treba mi sve lubenice. Treba mi još hejbel. Ajmo, još food malo. Food pomerimo. Ljudi, mislim da znam gdje možemo dijamanti da nađemo. Šta? Dobri dobar rano, ali pa da TNT dobro da se eksplodira. Pa ne mogu ja sad medale da nađem. Kako?
Pokušaj. Meni treba 8 epizode u jedan serijal da dođem samo do Neverglita. A kada... A kada ja ne znam... Beži. Ovo me stavlja pod toliko stresa, nećete da verujete. E da, ako umrem sve se završava. Da. Ui. Tebe šeravim. A vrata se mislim kako ti bude kad padne na... Au. Dobro, mogu zombi i dobijem ovako. To. Ne. Ajde, ti možda Iron. nađeš to. I to. Sad sam... Vidim da se pridlazi. Ne, trebam diamond jedan sad. A trebaš Iron i dalje. To on imam za pikice. Da. Ajde pa ne Iron i dalje. Imam i dalje. Još iron. To. Brate, ga prosto ga smetno. Uf. Jao, ne. Ja! Što ti nema tu, brate? Možda umrem? Beži, beži. Nemam te da bežim. Parkour. Ajde, jedi lubenicu. Evo kako ja idem dole. To, brate. Probačio sam to. Ne, ti. Ne! Ne. Ne! Da me zajebavaš! Koja komanda beše da tučem TNT, koja komanda beše? Koja komanda, ne znam komandu. Ljudi, vidimo u sljedećoj epizodi. Možda napravim par 2 od ovo. Mislim, zabavno je jako. Da, šta? Mogli bi zajedno da napravimo padima. Da, mogli bi zajedno par 2 da napravimo. Tako da, ako želite još ovakvih epizoda, ostavite like, potpisuйтесь na kanal i šerujte video. Pozdrav! Pozdrav!